Dobar dan, gospodin Predraže. Dugo je prošlo, nismo se čuli, ali vanredno javljanje, moramo da se čujemo zato što dešava se nešto prelepo. Latinska ljubav, latinske note, stigo nam je Pedro. Da li je Pedro kriv za sve ili je kao u onom filmu, čini mi se, Ćao inspektore, kada onaj kaže ja sam Pedro, a ovaj mu kaže Bata Žinović, Pedro se dela na guzi. Sad, čemu se tu zapravo radi? Pa ja bih pokušao stvarno u najkraćem da objasnim o čemu se radi, pošto verujem da bar 90% slušalaca nije ovu vest pokupilo, jer je to se nije mnogo objavilo. Znači, ovdje je nama pre par dana u posjetu zvaničnu stigao premijer španske vlade, gospodin Pedro Sanchez. I ono što je bilo, što se primetilo malo nezgodno, a to je da je na konferenciji prvo, na konferenciji za štampu koja je bila posle susreta njega i predsjednika Srbije, opet je zanimljivo, pazi, da ovdje nama dolazi premijer jedne države koji po svim pravilima ovdje treba da sretne premijera ove ovdje države. A ovdje nam je premijer još uvijek tehnički gospođa Brnabić, koju ova izgleda nije ni video. Znači, on je direktno išao na predsjednika, dobro, to pokazuje samo neke druge stvari kako ovdje Ustav vlada. Ali dobro, da skratim, znači na toj konferenciji za štampu na kojoj su bili španski novinari i ovim domaći, bilo je malo neobično da je njega tri puta se oslovio njemu predsjednik Vučić sa dragi Pedro. Dragi Pedro. Posle toga uveče je on dragom Pedru napravio jedno što se uvek dešava, jel tako, kad nam dođu dragi gosti, jedno malo mu je napravio prijatno iznenađenje, i tu sada je prikazano, postoji klip koji možda se vidi, ja sam tebi i poslao, znači ovako da samo opišem kako to izgleda, to je jedna bašta velika ispred neke kuće, pretpostavljam kao dvorište, bašta, verovatno negde na Dedinju, i onda stazom kroz tu baštu koja je romantično osvetljena kao da su neke sveće, idu dragi Pedro i dragi Aleksandar. I oni idu polako i ćaskaju, i u tom momentu iznenađenje iz te bašte peva Tomašević, pevačica obučena u crveno, ona peva dok dvojica sviraju na gitarama, znači špansko, i to romantičnu pesmu o nekoj ljubavi ili ne znam šta, to jako lepo peva Jelena Tomašević, a ovi opet dvojica gitarista sviraju. I sad kad vidiš tu scenu da ova dolaze ovako kroz vrak, onako jedan pored drugog, i blago se smeškaju, a ova im peva romantičnu pesmu. Nažalost, ti imaš ljudi bolesnog uma koji odmah tu sad misle da su ova dva pedera, pa sada da im ova peva ljubavnu pesmu, tako da se desilo da je tako nekao, što je sad jako zanimljivo, neki portal iz Belgije je stavio taj film i rekao kako su romantični i slatki ove dvojica. Kaže, ako je prosidba, moguće je da će Pedro da bude Sančić, na Sančez pa Sančić. E, to je neko, znači, pokušao iz Belgije da bude duhovit i ubacio tu foru na ovom Twitteru. E sad, šta je sad tu jako zanimljivo, taj fazon su prenele neke hrvatske novine, na primjer Jutarnji list, koji su preneli reakcija domena, ja mislim, belgijskog tog i to, i to su preneli, nisu nešto drndali dalje o tome, to su preneli. E, onda list koji je ovdje najbliži srcu predsjedniku Vučiću i koji uvek ima njega na naslovnoj strani, to je Alo, i priča se da je vlasnik Andrej, ali pitanje je da li jeste, ali Alo je sada posle toga objavio vest čije naslov otprilike bio Ustaša Plenković
uvredio Vučića. I sada u tekstu ide da je Ustaša Plenković, zato što je on ljud, taj Ustaša Plenković, na velike ekonomske uspehe u Srbiji, jer smo mi spali koji smo bili na kolenima sad postali, da kažemo, čak i ekonomska sila evropska, ova je Plenković ljubomoran zbog toga i zato je naredio svojim službama da ovako nešto gnusno objave za našeg predsjednika, da eto on ima romantično neko udvaranje latinskom ljubavniku. E, to je sada, to su činjenice. Ovdje ništa nisam komentarisao, nego sam ispričao. Znači, dragi Pedro na sastanku, posle toga je pevala romantične pesme samo za njih dvojicu u bašti pod svećama gospođa Jelena. I opet ova, tako kažem, ajde neka duhovitost koja je bila sa strane, nazovije duhovitost ovih iz Belgije. Što se mene tiče, mora se priznati kad gledaš taj klip da naginje na to da su ova dvojica pederi i da dolaze tamo, ali to je samo tako nespretni splet okolnosti. Sad bi dao neku samo svoju analizu. Sada, da li je naš predsjednik homoseksualac koji se udvara dragom Pedru ili nije? Ja mislim da i nije. Ali ako ćemo tačno, ako pratimo, a ti ja pratimo dosta ovu mediju, predsjednika Vučića su direktno, baš direktno optužili da je homoseksualac onaj Popović koji je zamenik urednika u tabloidu, Brkin zamenik, i drugo je, ja mislim da se preziva Višekruna, ovaj koji se javlja sad negdje iz Holandije, koji direktno, njih dvojica su jedini koji direktno kažu da je ovaj homoseksualac. S jedne strane, mora se priznati da su ova obojica neki ljudi koji ovoga predsjednika jako dobro poznaju, i bili su mu bliski prijatelji i saradnici. Međutim, ako ćemo tačno, s druge strane, pitanje je koliko i njima dvojici verovati, umeju oni tako i da objave neke vesti koje nisu pouzdane. Znači, ja rekao bi, ajde možda, ali nešto u to ne vjerujem. E sad bi rekao nešto stručno, ovako da se pravim pametan. Znači, pošto sam živao u inostranstvu, u Australiji, gde je jezik, jer tako engleski ide jako se u politici poštuje ta neka kultura i neka pravila. Moja supruga radila jedno vreme, znači, za australijski parlament. Pa tačno znam da je bila čak i na kursu da se malo usavrši kako se pišu pisma ovim, ne znam, senatorima, ministrima, predsjednicima, članovima kraljevske porodice. Znači, ti moraš da znaš tačno postoji oslovljavanje kako koga možeš da osloviš. I sada u engleskom jeziku se jako često kod pisama koristi to dear, što bi se prevelo dragi. I sada ja se dobro sećam da sam ja na radio programu raspalio nekog tipa tamo da je špion američki, komunistički. Da je špion komunistički. I sad on meni odgovara i čak me tuži. Pazi, tuži me i na engleskom i piše pismo, on je Srbin, i kaže dear, znači dragi gospodine Vučiniću. Dear Mr. Vučinić. I ja imao tamo nekog mog četnika koji je bio malo pametniji i obrazovaniji i kažem onako iznenađen, pošto sam došao kako iz Srbije, kažem, je li kako ovaj meni sad kaže dragi, a tamo me tuži. I on mi kaže, slušaj, to je ovdje taj običaj. Znači, ti mu pišeš dragi, bez obzira koliko je on tebi dragi ili ne, to je uobičajeno. Ali, sad jedno ogromno ali, znači to dear obavezno ide ako pišeš muškarcu ili ženi, onda posle toga mora da ima titula, znači, ne titula, nego da označiš da li je gospodin, gospođa ili gospođica i prezime. Znači, ako ja, izvini sad ovako, ako ja, na primjer, pišem tvojoj supruzi pismo i napišem, evo da bude jasno, ja napišem dear Mrs. Škonjević. To znači, draga gospođa Škonjević, pa nešto pišeš. I ako ti sad meni zoveš telefonom i kažeš, je li Đukelo jedna, kako ti mojoj gospođi draga, šta je ona tebi draga, i tako, i napljuješ me, nisi u pravu, jer to tako ide. Međutim, da ja ne kažem, da ja
kažem vlastito ime, na primjer, ajde sada Ljiljana, i da kažem draga Ljiljana pa pišem, to je bezobrazluk. To je bezobrazluk i to je krajnje nevaspitano i to se ne radi. Znači ti možeš da koristiš taj dear, ali da posle toga ide titula i prezime. Znači ako pišeš, ajde da ne davim dalje, ali ja se sjećam da sam imao da pišem pismo nekoj policajki, zvala se Ana Smith. I ako bi ja napisao njoj dear Ana pa pišem, to je, pazi, bezobrazluk, bezobrazluk. Ali ako kažeš dear Mrs. Smith, to je sasvim u redu. Tako da je naš predsjednik rekao dragi Pedro, on je znači to nekako prevodio sa tog engleskog, jer mi to dragi baš i ne govorimo, ne znam koliko, ali je to omano totalno i pokazao ovaj apsolutno nepoznavanje, kako bi rekao, svog tog nekog protokola koji se koristi. Ja čak mislim da ovi koji su oko njega taj protokol poznaju, međutim, pošto se on pravi pametan, jer on zna da buši tunele, da zida zgrade, da radi sa respiratorima, on sve zna, pa verovatno misli da zna i kako treba da se obraća. Znači to dear Pedro, što je rekao dragi Pedro, je krajnje neumesno i to predsjednik nikako nije smeo sebi da dozvoli. Druga stvar koja je tu meni sada čudna. Ti znaš da smo mi narod Srbi, čak i u svetu poznati po tome da volimo da pravimo šale ili tifazone na sve. Ako se sećaš, kad nas drmne zemljotres, odmah idu sada šale o zemljotresu. Kad je bilo bombardovanje, imao si viceve o bombardovanju. Onda nema ko o kome nisu viceve napravljeni ili dosetke od Tita pa nadalje. I onda mi bar treba da smo neki narod koji nije tako osjetljiv na neko zezanje i na neke šale, jer je to deo mentaliteta. Ovo što je alo tako, ne znam kako da kažem, mentalno reagovao da sada Plenkovića proglasi za ustašu koji napada Vučića zbog teksta koji je objavljen u Belgiji, to samo po meni može da znači možda da je ovaj tekst samo ubeo, što kažu opet na engleskom, udario ekserom u vrh ovaj, udario čekićem u vrh eksera, to se tamo kaže, ili da kažem ovdje uboje u centar. Uboje u centar. I što kaže naš narod, istina najviše boli, a ne boli neka laž toliko ili neko, nešto tako. Tako da, cijela ova epizoda sa ovaj dragim Pedrom je prošla, ovaj, ja mislim, kod ovog naroda, kao i sve stvari koje ovaj ne želi ovaj narod da, koje vlast ne želi da ovaj narod sazna, oni se prećute. Ali izgleda da je tu alo malo zajebo stvar, da izviniš, evo ja za to ne bi znao, pazi, ja za sve to ne bi znao da nisam pročitao alo. Ja sam to pročitao prvo u alovu kako su ovi sramno napali predsjednika. Pa sam onda se zainteresovao da vidim, jel ovi ne pišu sad kako su ga napali. Pa ja dajde znati želja da vidim kako su. Pa sam otišao na Jutarnji, pa sam onda to našao. Pa sam onda tamo našao na Jutarnjem, znači, kako bi rekao, taj klip, tu vezu za taj YouTube klip i za taj Instagram. Pa sam onda ja sklopio šta je to povredio, šta je to Plenković ustaša, ovaj krvožerni, želeo da uradi našem predsjedniku. Znači, mene samo čudi da su ovi iz Aloa bili tolike budale da oni to objavljuju. Bolje da su ćutali, pazi, bolje da su ćutali, da ništa nisu pričali, onda bi to prošlo vrlo tiho, možda bi eto samo moj prijatelj Milan Vidojević napravio tako mali klip koji sam sad saslušao, koji je lako bio kraći, nije davio ko ja, ali on je rekao, taj deo stvarno, dragi Pedro, ovaj, ne ide nikako. Ne ide nikako. Eto, sada, eto, mislim da će ovaj događaj malo i da se zaboravi, ali ovaj, eto, ko ima priliku, nek ode i nek pogleda taj klip, pa ako misli da je to sasvim u redu i da smo mi onaj bolesni umom, pa vidimo neke stvari koje se ne vide, u redu, moguće. Ako ovaj neko posumlja da tu ima i nečeg ovaj intimnijeg i bližeg, onda u redu. Ali opet mi, samo da završim sa još jednom
konstatacijom. Mi živimo u jednom izmenjenom svetu koji nije isti kao svet koji je bio pre 30 godina. Ti možda ne znaš, pošto si mlađi čovjek, ali ja znam, na primjer, da sam ja živeo na Zvezdari, mi smo bili klinci i tad je bilo, na primjer, dosta često da neki matori koji ima jedno 70-80 godina, onako ide s onim štapom, klacka i izvadi iz džepa bombone i deli deci. I dođu deci, uzmu bombone i od. E, to danas da neko radi, znači ovog matorog bi došla policija, uhapsila zbog pedofilije za 3 sata. Jel su se vremena promenila? Više nije nešto što je bilo. Ja sam imao jednu neprijatnu situaciju, ali sva sreća da je to prošlo onako lepo pa me opametilo. Ja sam u Australiji išao da uzmem svoju ćerku iz obdaništa ili osnovne škole, tako imala jedno 7-8 godina ili 6, ne mogu da se sjetim, i škole, ipak na primjer rani razredi srednje škole. I sa njom je bila u odeljenju njena prijateljica koju ja znam i znam njene roditelje. A onako bila je zanimljiva da je bila najmanje u odeljenju, onako laka, ko perce, jako mala. I ja sad dolazim po moju ćerku i ova mala se zatrči, na mene zatrči, mene skoči mi ovako u zagrlje i ja je podignem i stavim je u naručje i onako s njom sad idem ka mojoj ćerki. I kako si ja nju držim, onako ova je kod mene i onako je spusti. I sad posle toga zovne mene učiteljica i kaže zašto ste vi podigli ovu, ne znam kako se zvala, mala, pa joj kažem nam je i tako dalje, ona kaže nemojte molim vas više to raditi, vi niste njen roditelj, vi znate koji imamo probleme sa pedofilijom. Joj kažem dobro, u redu, i pravo da ti kažem, onda sam se opametio posle toga, ko velim, ovo je neki svet koji, u kome postoje ovako i fobije, a možda su i osnovane, ima tih pedofila koliko hoćeš na svakom ćošku, možda su i upravo ljudi da se to nekako zaustavi. I ja, sva sreća, to je onako lepo prošlo, što se mene tiče, ova mi lepo to rekla, ali posle toga sam ja postao tu jako oprezan, ko velim pusti, nemoj da bez veze čačka mečku i tako dalje, iako nisam ni čačku. I sada, po to ja mislim, razumeš, pre 30-40 godina, da ti ideš ulicom i da vidiš dve devojke koje se drže za ruku, onako idu tako i smeju se i drže se za ruku i tako dalje, malo se muvaju, ti ne bi reagovao nešto, ajde dve drugarice idu zajebavaju se. Međutim, u današnjim vremenima, kad nam stiže parada i kad se svet promenio i kad imamo i premijerku lesbijku, to sad ipak moram da kažem da smo se pokvarili, pa gledam na drugi način i pomislim, ej, da nisu ove lesbijke. To ne bi pomislio pre 50 godina nikad. I sad, pazi, kad imaš ti ovu situaciju kaka jeste u svetu, a znamo je dobro, kad imaš taj pederski lobby koji je najjači na svetu, kad imaš u Luksemburgu bračni par pedera od kojih je jedan premijer, i kad imaš 3-4 premijera, premijerke po svetu koji su homoseksualci, i kad imaš onog američkog vojnika koji u suknji i u najlon čarapama i u cipelama ide, a gore ima uniformu američku da bi pokazao solidarnost prema pederima, i kad imaš, kad znaš šta se tu sve dešava, onda kad vidiš predsjednika i ovog tipa u mraku kako pod svećama dolaze dok gitara svira u pozadini, a Jelena kreće, dragi moj, najdraži na svetu, pa stvarno teško je da te ne vata asocijacija da ova dvojica što dolaze kroz pomračinu i kroz prigušeno svetlo nisu možda i onako, kako bi ti rekao, malo zaljubljeni jedan u drugog. Da tu neće možda uveče da bude nešto i više od toga. Ali, kažem vam, to nam je fobija stigla od ovih, da odbranim predsjednika, znači od ovih modernih vremena, ali opet i on, ako zna u kom svetu živimo, i ako zna šta nam stiže za mjesec i po dana, i ako mu je to sve poznato, onda bi trebao, koliko god da mu je drag taj Pedro, da ga ispa kaže gospodine premijeru Sanchez,
i da ipak ta večera bude jedna normalnija, apsolutno, a ne ovaj drugačija. Zamisli da je tako on dočekao, na primjer, neku ženu koja je premijerka negdje, a da izgleda dobro. Imaš sad ti, gledao sam u Švedskoj, imaju neku mlađu onako odlična. I zamisli da je nju sad on dočekao i da svira romantična muzika, a on je vodi na večeru pod svećama. Pa da ti kažem, garantovano bi pomislio, e sad ovaj ako ne opali večeras ništa nije uradio. Kako drugačije da razmišljaš? E sad kod Pedra je možda situacija drugačija. Eto, tako bi ja iskomentarisao ovaj događaj dolaska ovaj španskog premijera. Ne znam, ovaj, ti verovatno imaš neko drugačije mišljenje. Pa da ti kažem jednu stvar, vidite ovako. Ove, na stranu ta Šveđanka, koju nisam vidio, da, ali već imam u glavi da je neki švedski akcijni film. Ove, ali, pazi, da li možemo mi da zamerimo predsjedniku, pazi, to je ipak i to, ono, Latino lavar, razumeš, žene vrište tamo, ono, Julio Iglesias, znaš, onda Antonio Banderas, razumeš, i gomila tako tih nekih Španaca, onda taj egzotični jezik, ono, ribice se pale, znaš. Tako da negde, pazi, mi znamo da je naš predsjednik, razumeš, ipak ribica u duši, ali tako, nije pokazao nigde čustinu, jako on to stalno ističe, tako da, kao nekome koji ima to mekano srce, da tako kažem, ovaj, ne možeš mu zameriti, jednostavno što mu se vjerojatno dopao Pedro Sanchez, znaš, ali ono što možemo da zamerimo je... Pa i lep je čovek, ako si ga vidio, taj Petro, ruku na srce. Kažem, ja jesam relativno modernih shvatanja, znaš, ali moje shvatanja su ipak ove, ne toliko moderna, znaš, ja sam malo... Ne gledam tu muziku, ne kažem da je on prošao pored mene ili da sam sjedi negdje u kafani, možda bi ga primetio, ali pa sad da gledam, znaš, koliko je lep koji premijero, posle Vorena Kristofera, znaš, ne gledam, ne tražim lepotu u političarima. U svakom slučaju, hoću nešto drugo da ti kažem, sve to stoji, ali za nije malo to kičerica, znaš, za nije to malo suviše onako kičerski, znaš, za nije ono, ti ste lepo primetio u jednom od naših razgovora, znaš, kao imaš Dačića koji peva, ne znam, ono, Mustafu ili šta god već peva turskom onom predsjedniku, razumeš, ne znam, imaš peva, ne znam, Talijanima, ne znam, Sole Mio i tako dalje. Nije to malo kič, znaš, nije to malo neki stereotip, nije to malo, ti si odlično primetio, pa nije to malo bez veze, razumeš, da ti sad se očekuješ njega sa voljeni moj, što je suviše očigledno, znaš, da ne bi bilo primećeno, ali nije to malo bez veze, da nisu mogli da ga dočekaju sa nekom našom lepom pesmom i tako, znaš, ima romantična atmosfera, možda se napravi uz neke divne stare, ove, što starogradske, što izvorne, a što ove, narodne, znaš, evo, baš je bilo Tozovac, evo, juče, prekjuče je bilo, ovaj, prvi put sad neko takmičenje u častu Toze, revijalno, mogli su zaberu neku Tozinu pesmu, recimo ono, Kuća mala, e pa šta, znaš, na primjer, ili tako nešto, ovo, to je isto lepa, erotična pesma, razumeš, romantična, a to manje negde u našem duhu, znaš, ono, imaš onaj stih, kako se zove, dođi do tarabe da ne stojim džabe, verovatno je tu bila neka ograda, znaš, moglo je to sve da se uklopi nekako, plus tu se spominjao Pančići, razumeš, ona etno motiv. Mislim, moglo je to da bude mnogo, kako bi ti rekao, mnogo, mnogo lepše, mnogo inteligentnije urađeno. Znaš, ali su to seljački, znaš, kao ti Špancu peva špansku pesmu. Bez obzira što je Jelena Tomašević, ovo, ne radi to tako loše, ali jednostavno mislim da je malo onako seljački, znaš, moglo je to lepše. Ako već je da zavede Pedra, vidi, ja kad bi zavodio neku muziku, ja bi koristio, recimo, Čamac plovi rada, na primjer, to ti je... Pa ne znam da si ti slušao Jelenu, ja sam slušao Jelenu davno, davno, a ona je baš na jednom koncertu, čini mi se, u Kragujevcu, ima to da se nađe na YouTube-u live, je tako predivno otpevala nekoliko starih srpskih pesama ili starih makedonskih, znači onaj Melos otprilike južnjački ili kosovske su to isto pesme, ovaj, da ona to stvarno ume predivno da uradi. Pa imamo i mi tih lepe pesmo Kaležbe Anđo ili Zajdi Zajdi ili neke srpske ovaj, sa Kosova Ječam žela Kosovka devojka i tako dalje uz neku muziku. To je više već akcija kreće, znaš, a ovo ti je... Pa dobro, ali gledaj, ti sam previše...
da rade dete mlado da se ne uda, znaš, sad ja ne znam da li je Pedro mlado dete ili nije mlado dete. Pa dobro, Pedro ne razume tekst, ali gledaj, sada, ali opet ti kažem, sad idemo u drugu sada. Kako ne razume, mislim, postoji ljudi koji se bavaju. Pa neće da mu prevode, ali gledaj, ti sada, ide, tu se sad malo izlećemo iz ove osnovne teme homoseksualizma, ali samo da ti sad objasnim, pošto su opet moja iskustva, nemam šta drugo nego iz Australije. Znači, Australija i Amerika su najveći prijatelji koji postoje. Pazi, zajedno u svakom ratu. Potpuno isti jezik, iste serije. Znači, Australija je praktično jedna država američka, samo što se tako ne zove. I pošto je to prijateljsko najveće koje možda postoji. Pazi, Amerikanci čak smatraju da je Australija bliži prijatelj nego i Kanada. Pazi. I onda oni jednom godišnje tradicionalno australijska ambasada pravi veliki prijem, kao što ovdje prave ovi Amerikanci, oni prave prijem, ali za ove Amerikance tamo kao svoje najbolje prijatelje. I sada tamo, znači, dođu prvo najpoznatiji Australijanci koji postoji, kao što je ova Kidman ili Mel Gibson ili tako neko, imaš tako par poznatih Australijanaca, ovih glumaca, zaboravio sam imena, iz Hollywooda koji tu dođu i tu se napravi jedna žurka. Na toj žurki se, znači, svira bend u pozadini koji svira isključivo pesme ovih australijskih bendova, AC/DC, ne znam, Midnight Oil, ne znaš ti to, ne znaš što je sve stvari, Kylie i tako dalje, a jede se jagnjetina na roštilju, što je popularni jelo u Australiji. Znači, ovdje ti je popularno tamo kad nekog zoveš u goste, kupiš jagnjetinu u samoposluzi i to ispečeš na roštilju. I znači, sve što oni tamo naprave za ove Amerikance je u potpunom stilu australijskom. Čak ovi Australijanci donesu i neke svoje smešne šešire. Znači, oni se američkoj državi predstavljaju apsolutno autentično s onim što imaju. Znači, nisu oni sad tu došli pa da pevaju američke pesme, banjo, razumeš, i da im daju hamburgere, što je njihovo, nego su doneli, mi, evo, pošto sam tamo građanin, znači, mi smo iz Australije doneli ono što je naše autentično, da im to pokažemo, jer je to naše. I sada, po meni, to svaka pametnija zemlja radi. Svaka pametnija zemlja. Znači, ovdje po meni, ako neki predsjednik ostaje duže ili tako dalje, ne treba niš da ga vodimo na onaj kulu u Beogradu na vodi, da on gleda te solitere i dve mutne reke, jel to on ima i tamo, nego ga odnađeš neko najbolje etno selo tamo negdje u Kostunićima, odvedeš ga na kajmak, na proju, na pečenje praseće i udariš u pozadini, što ti kažeš, neki bend, naš malo, da mu to svira, jer nije onaj došao odande iz Španije da mu... Zamisli sad ti da si ti, na primjer, odeš u goste nekom Špancu, da ti je prijatelj, da ne kažem da si političar, i da živi negdje na obali tamo Španije, da imaju one odlične morske specialitete, lignje, ovo, ono, oni imaju jako lepo hranu, onaj pirinač žuti, kako se zove, paela i tako dalje, i ti odeš tamo, imaju ona španska vina, i ti odeš tamo, i ovaj domaćin kaže, Nenade, evo, pa ti donese pljeskavicu i litar banatskog rizlinga, i kaže, evo, sada kao da te iznenadimo, pa da ti damo ovo tvoje. Pa ti mu kažeš, jebi se ti bre, ja tu imam kući, šta bi si mi to doneo, jebi ga, sam došao kod tebe u goste, pokaži mi šta imaš u ovoj državi. To je, pazi, jedan kompleks da mi sada nemamo pesmu i nemamo tako nešto, nego imaju ovi Španci ove svoje gitare. Imaju, ali imamo i mi smo neka država, ja verujem da su kod nas, evo su skoro sam slušao, kad su kod nas, evo, ako znaš na primjer, što imamo vizantijsku muziku, na primjer, ili tako nešto, ovi nisu ni znali šta je gitara kad su ovdje po našim dvorovima smo imali neku muziku. I mi se sad tu pravimo neki bednici da nemamo ništa, pa moramo sad nešto tuđe da pevamo. To je sad nevezano za romantiku, nego je vezano za taj autošovinizam koji nas ubi. Znači, mi trebalo se da se ponosno pokazujemo time. I druga stvar, pazi, kad sve je u lovi, što bi se reklo, sve je u lovi, i onda ti, ako ti dođe ovdje, ajde da uzmemo tog Pedra, što bi rekao naš narod,
on, kad je on došao ovdje, ako njega, ako je on popularan u svojoj Španiji i ako to prate ovi novinari svi, ti možeš njega vrlo lepo da iskoristiš da uvališ neku reklamu za nešto. I onda Pedru daš da popije najbolju rakiju koju nađeš, negdje nađeš najbolju rakiju i da kažeš i sad pred kamerama, kažeš evo Pedro, to je naša rakija od slive koju mi gajimo, pa lupiš je do 1000 godina i kažeš da se u buradima specijalnim pravi, da je potpuno organik, da je u celom svetu poznata i Pedro naravno u Despin kaže odlična je rakija. I od ovih Španaca kad to čuje će da se uvati neki alkos garantovano da proba i tu našu rakiju. Znači, ako možeš da nešto uradiš, svi to tako radi. Gledaj nešto svoje da pokažeš, iskoristi taj dolazak da, za neku svoju promociju i kulture, pa možda i nekog proizvoda, a ne da iskoristiš da ovo koji ti je došao tako što ćeš da mu neku pesmu iz njegovog kraja pustiš. Pa dobro, možda je to bilo uvertira za ovo što si ti spomenuo, sad da ne pričamo na kanalu te ove nevaljale reči, možda je to bilo uvertira za ono što je išlo posle, znaš. Pa ja mislim da nije, znaš šta, ako ćemo tečno da te razočaram, ja mislim da je to... Dobro si Pedro, a Pedro je znaš se kriv za sve, a znaš se da oni uhoditi Pedra ili držite Pedra, znaš, vjerovatno je on, vjerovatno je naš predsjednik bio u tom manjeru. A i mora se priznati, ide nam ova zanimljiva manifestacija, kako se zove, za neki dan, tako da, u septembru, tako da jednostavno ja mislim da je u tom manjeru bila ta romantična španska gitara, romantično špansko veče, vjerovatno je, sad imamo još jednog brata, Pedra, da li je Pedro topli brat, to sad ne znam, ali u svakom slučaju, eto nama novog brata. Evo nama Pedra, sad čekamo sljedeće.